Odlično, odlično. Samo ne znam da li odmah kreće priča, jer još niko ne gleda. Pa sad čekaj da se pojavi. Da. Radi lopov! Nakrobi se do sada. Lopov ne može da pokrade za 4 Vršte lopova! Nek se pokne na 20. Evo nas ponovo. Ponovo je pokrenut live snimak. Imali smo problema malo s baterijama, s internetom, da li to oni nešto muljaju za internet ili ne znamo. On zajebava nas, zajebava... Dakle, i dalje sve traje. Njih tek što zajebava. A njih, brate, znači, rastire. Ljudi samo nek su ovde na stepenicu troje i svi ostali ovde, šta? Pa da. Tamo ne treba na stepenicu ako smo ovde, šta? Šta će onda radimo kad izvršitelj? Šta? Ne damo prođe. Kad izvršitelj izađe, šta ćemo da radimo? Da je naša marama. To mora na ranije da bude. Koji je naš cilj? Da mu ne damo prođe. Šta se kaže da ga obruka? Ja sam ja ne znam koja je, sam mislila da je koja je. Probajte da uđete ovako kad je. Radočić i Kočić. Zameni komandira je Radočić. Nije me pustio. Radočić nije ali da kaže koja je njenu. Ajde, izvršitelju dođe. Dakle, i dalje smo u bulevaru Arsenija Čarnojevića na Novom Beogradu, broj 52A, prvi sprat. Dođite, ovde ima i dalje policije koji drže stan okupiran, dok je unutra izvršitelj, popisuje, krade stvari, šta već radi, svakako ne sme da izađe pred narod. Unutra je bez svedoka. Bez svedoka je unutra, naravno, još od 8:30 jutros. Tako da, dođite, treba da nas bude što više, da zaustavimo, onemogućimo ovu pljačku i otimanje stana i imovine od ljudi koji su otplatili, znači 80% kredita i dalje su ga otplaćivali. Apsolutno njih to ne zanima. Izvršitelj je prodao svojoj koleginici stan, njenom sinu, uzeo je pare za te silne, banka je uzela pare od kredita što je bilo otplaćivano, njih isto ne zanima to. Stan prodat za 30% vrednosti i nisu uopšte obavešteni vlasnici o prodaji, nije bilo najavljeno iseljenje, nisu bili obavešteni ni o tome. Dakle, oni su došli, tu je bio samo maloletni njihov sin, oni su mu zapretili da će dobiti krivičnu prijavu ako ne izađe, slagali su ga da ga majka zove, da mu je rekla da izađe. Znači, sve metode, svime se služe čime mogu da omoguće pljačku, u ovom slučaju izvršitelju, u nekom drugom slučaju gazdi, u trećem političaru i tako dalje. To je sve isto, njih apsolutno to ne zanima, oni šta im kaže nadređeni, to rade. Dakle, dođite, kogod je u mogućnosti. Bulevar Arsenija Čarnojevića, 52A, prvi sprat. Ma dobro, bre. Zna čovjek kako drži. Kad sam se ja zajebo što sam uradio, držim ovo. Izvršitelj izgleda čeka da što više ljudi ovde dođe. Da. Ljudi ne znam šta misle da će da postigne time što je unutra 10 sati. Možda još uvijek nije završio popisivanje stvari, prodaju svojim drugarima i tako dalje. Podelu. Dakle, kogod može neka dođe da pomogne, ko ne može neka bar podeli ovaj snimak. Znači, ovo neće ići na televiziji, standardno, neće da javno prikazuju šta rade, oni bi najviše voljeli da ovo niko nije znao, da niko nije došao od jutros, su na prevaru izveli dete, završili ovde sa stanom i otišli. Ne vole ni oni javnost, zato što im je njima jasno da se bave kriminalom ovde, da kradu i otimaju od naroda, znači svima je to jasno, tako da, pošto na televiziji ovo neće biti,
delite gde god je moguće, da što više ljudi vidi i da kogod može da nam se priključi i pomogne ovoj porodici da zadrži svoj stan. Ko je to broj stana? Broj stana je 3. To je prvi sprat. Kako se zove izvršitelj, beš? Vulović. Izvršitelj Aleksandar Vulović, je li tako? Ime. Vulović. Tako nešto. Vulović se preziva svakako. Koleginica Šolović. Šolović iz Kragujevca i njen sin, ne znamo kako se zove, isto se preziva Čolović, koji je kupio stan od svog kolege za 30% vrednosti stana. Dakle, evo, njima je smešno i zabavno sve ovo. Što ljudi završavaju na ulici, a neki izvršitelj se tu bogati. Hvala za nemački oglas. Znači, da li neko može vam ludilo stati na put? Jedino mi ovako, ako se skupimo i vi što gledate i pišete komentare, znači običan narod jedini može da stane na put ovom. Do sad smo mnogo puta sprečili seljenje ovako zajedno i jedino tako i možemo. I zato kogod može neka dođe ovde da nam se priključi i da pomogne. Ne, ali to svakako može. Izvršitelj šta radi toliko unutra? Pa rekli smo već, prvo popisuje stvari i uzima šta radi, krade imovinu, to su već radili ranije. Kad otmu ljudima stan, nema svedoke, nema prisustvo javnosti, nema prisustvo kamere, nema nikakva apsolutno zaštita. To je jedno što radi, a drugo ne zna ni sam šta će i da li želi da izađe pred ovoliko ljudi i kamera ovde ispred, da ga vidi cela zemlja, znači 1000 ljudi su gledali snimak. Kako će sutra da ode u prodavnicu, na pijacu, negde, mislim, on vjerojatno ni ne ide tamo, to su ogromne su pare, tako, i ima ljude koji idu, koji sve obavljaju za njega, kao što i ovde ljudi, na primjer, mu omogućavaju da otme stan, nije nikakav problem da mu neko ode u prodavnicu. Ne verujemo da je skoči izvršitelj kroz prozor od sramote, da ima ikakvu sramotu, ikakvu savest, ne bi ovo ni radio uopšte. Ovo sigurno nije prvi put da nekom otima stan, a sumnjam i da je poslednji. Pa dobro mu ide, dobro zarađuje. Ne znam, kao čekamo. 3 godine treba poštom veštaku da uzvali dalje poštom radi.
Pa okej, 400 raste. Znači delite ako možete ovaj snimak, ako možete još bolje dođite vamo i pomozite. Naravno. Znači evo još jednom, jutros oko 8:30, nenajavljeno, bez rešenja, došli su ovde policajci sa bravarem i izvršiteljem. Došli su ovde u Bulevar Arsenija Čarnovića 52A, prvi sprat, stan broj 3. Dakle, došli su, unutra je bio maloletni sin, maloletno dete, nije maloletan, izvinjavam se, bilo je dete, znači, ove porodice koje izbacuju, oni su mu zapretili da će dobiti krivičnu prijavu ako ne izađe dobrovoljno, iako nema osnova za to, i takođe su mu rekli da je to majka njega zvala i zamolila da on izađe, rekla mu da to uradi što je bila laž, ona je to porekla ovde kada je došla, ona je tu sa nama. Dakle, time su se isto koristili lažima, manipulacijom i onda je bravar razvalio bravu, izvukao je, zamenio, narod se tu skupio, oni ne daju nikome da uđe unutra, da vidi šta se unutra dešava, šta radi izvršitelj sam u stanu već 4-5 sati. Dakle, šta može da radi? Popisao imovinu, krade zlato, kompjuter, šta već, to su radili ranije i neće nikog začuditi ako to rade opet. A policija ispred stoji, ćuti, ne odgovara na pitanja, nema rešenja da spreči javnost da vidi ovo, nema osnov, znači, to uopšte da radi, ali svejedno, oni rade svoj posao, posao im je da otimaju od nas, da otimaju od naroda, od običnih ljudi i da omoguće pljačke izvršiteljima, političarima, gazdama i ostalim svim kriminalcima. Izlazi napolje, lopove! Dakle, i dalje se situacija nije promenila, tako da ako ste u mogućnosti još ima vremena da dođete i pomognete, sprečimo ovo. Eno ga $1 radi uživo prema što. Spusti to, neću ili daj tu nekom okraku. Vrati to prstenje što si našao, sram te bilo. Vraćaj zlato. Žena što radi dole kao portir, kaže da su polomite se. Meni rekao, šta ćeš ovde? Kaže, šta ćeš ti ovde? A verovatno je neko objasnio. Šta ćeš ti ovde? Ja baš volim ono kad nas okarakterišu kao decu koje se tako ono... Ne znam šta će se... Ne znam šta će sa sobom pa decu. A to ima da stisne cijel do 7. Turnu se radi, 12, 24, 12, 36. Znaš, on polo 60-70 godina ti kaže decu, to je okej. I od 50. Meni bi neki posao ne bi dešao koja je bila rekla pre mesec, 2 dana kad je to kad sam ima organizacije snima ja jedan piše To nama pišemo. Neću ime da odajem, ali hoćemo, ajmo da imamo. Ajde, vođa od ovdje. Povedila ih. Ali ovako je zajebano, znaš, kad su sad došli, te ne najavljeno, samo što vam... Neko je napisao obrise. Šta je to dobro? Meni Šta se radi? Ništa. Kaže, krenula Olja Bećković, Brankica. Nemojte nam te ljudi. Neće doći, naravno da neće polikmagac. Zaista dolazi Boško. Zovu Boško sve vreme. Neće Boško. Šta pa Boško bi bar napolje policajce neko. Dođe da vodi Jure. Dajte mi 5 minuta na live-u, ko sam? Hoću ja
da bude. Ne vođa live da pregovaram da traži 5 minuta. Onda moramo da mu dademo. Da ga pomeraju kako biš gde bežite? Evo neko piše, ovo je Aleksandar Lazarević, Boško. Reci nekom da blokira Aleksandra Lazarevića. Zašto samo piše nešto o Bošku i Beriku? Ozbiljno? Ne, kaže brate Boška. Pa vi zabranite Ma mu. da, Nema Boška, nema nikog. Pa slobodno A ne, da on blokirajte. hoće, on kaže hoćemo Boška. Pa dovedi ga. Sve vreme propagira, samo napiši uče. Napiši ti Isidori. Ne. Mogli bi malo, Evo sad neko zove na generalni štrajk. Znaš, mogli bi malo da se bulkamo nešto, znači dosta još ovako, baš smara ovako. ali došlo je još više ljudi, njih je isto. Pa to, sad možemo malo da pravimo nešto, kao hoćemo da prođemo, znači, dosta više ovako, bro. Jer kao smaraju se ljudi, live se smara i sve se. Ajde mi kao da guramo, a mi kao da dodamo. Mi kao... Kako je rekao onaj mučenik kad je počinjao rat u Sloveniji? Kaže, ovi mu rekli u komentarima kao dovedi Boška, on kaže, brate ja sam u Brazilu, kako da ga dovedem? Koliko ima sati, vjerojatno? Pola 3. Mi smo ovdje koliko 5 sati. Ja moram da javim. Šta pola? Kako ono vojska kaže, služimo Srbiji, a šta vi kažete kao ono? Služimo izvršiteljima. Služimo bandi. Služimo panapovima na vlasti. A vojska kaže, služimo narodu. Tako nešto ide. A vi kažete, služimo bandi. Služimo narkodilerima. Šiptarskim sa Kosova. Koji donose opijum. I u Velikom Trnovu kuvaju heroin za srpsku decu. Mi ih čuvamo. Ljudi, hoće neko trkne s nekom klopu. Ja ću, šta treba? Ček, hoću ja djeca. Šta da uzmem? Ja nemam Neku peciju, nešto god. Pa tako neku, brate, obično pesmu. nešto, Uroš, evo još ljudi. Neko pizza peciju. Pokušao da stupi u kontakt sa kabinetom u našem. Pa neko je stavio da se puni, možda da ćemo Ma hoće. Ako on dođe još 200 pandura. Stanite, ljudi. Uspeo sam da se čujem sa sekretaricom u kabinetu ministra Stefanovića. Zamolio sam gospodina Stefanovića, odnosno ne ja, zamolio sam sekretaricu i da kaže šefu kabineta da kontaktira sa gospodinom Stefanovićem, ne bi li gospodin Stefanović koji poznaje moju suprugu i mene zvao. Cilj ovoga je da gospodin Stefanović preduzme korak je da ove ljude koji su tu svojim poslom, a ne svojom voljom, povuče. Da bi mogli mi da... Molim? Mogu svi da odu odavde ako hoće. Da, jer ovi ljudi koji rade svoj posao kao pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nisu dužni da trpe sve ovo, a ja sam vama znam kao što ste ovde sa mnom. Nisu dužni, ali ima voli 50.000 dinara. Šta je njihov posao ovde? Bukvalno se ću dodati na učenika. Neće on se gaži. Kao što smo čuli, Denis Antivić je... Porodica Šendijević će biti još danas u svom stanu. Ne želi se. Tako je. Oko tužna faca. Policija nema prijavljena, tako da je to jako jednostavno. Akademija nauka da se ovdje. Ima neko pampers neki za one veće bebe.
Ne znam što mi branimo. Treba stirom. Novine u čočku stavio. Imaš ti to da kad nije nauka da imam 40%, znači može nekih pola sata možda. Dok sam meni ostali još nekih 15 minuta. Dobro, ali onda da ga uvežam baš kad izlazi. Niko nema pojma šta znaš da radi ovo. Ja bih ga bismo znali. Sad ćemo se gledati što manje. Da, nego sam mu kao... Ako opet bude s njima neću doći. Šerajte, dobro, to mi je. Ko je ovaj što je se kontaktirao sekretaricu? Sam iskužio. Ovaj gledaj, je mnogo dobro gledati, on kao već počeo on izbor da... I to ne ovo što nemamo sve kada, počeli su ovi da se pričaju. Da. To će biti priča. Da, jasno, svi će meni tako. Samo nećemo da se bavimo njima i to više. Spremaš da... Da. Završimo. Baš to. Da. I ti si u fazonu oni su dobri i kao da, mi ćemo veriti. Imati mrtvu policiju. Baš to. Slažete se. Meni je to sijepanje debelo. Imam teren, ne mogu se zaposliti mikrošanke. Stvarno nema više smisla. On govori, pa to govori. Izgovorio je reč, ja sam mislio da čovjek ne zna priče. Znači, stvarno dosta, možete, stojali smo ovdje 5 sati, mi, sve to. Ajde, stvarno, sad daješ. Da, napišite, došlo je mnogo ljudi, bili su bezobrazni, uhapsite, napišite im prijave, a... Zovite brigadu da dođe, šta ćete vi ovdje, mislim, šta vi, niste vi... Evo imam Isusa. Gledao vas Isus 4 sata. I drži bateriju. 4 sata vas gledao. Isus kuće bateriju u polu. Isus je puni, bra. Imate mogućnost samo telefon ne postoji mogućnost da Stoji, to je suština sve vreme. I ne bi bio prvi put. Komandir, to imamo. Odmah dođe, napišem, ne mogu da se sprovede izvršenje. Kaže ti Marić, Kira Gal. Kirilica. Jebe nas ne znam činove, brate, ne znam. Ide na reju, nego sam boli me ruka rezolutor. A ispod Isusa pas. Ko je ovaj čovječ? Stari policajac. Daj mlađe. Mlađi referent. A oni sa zlatnim zvezdicama. Ne, ovaj je glavni, ovaj je glavni. Nije, on glavni ti onaj sa dve bele ovdje i jednu zvezdicu, Radović. Ali on, Radojičić. On ti je najveći čin. da, ali u njegovom odsustvu, Onda ima tu kao...
Ovo što ima sledeći najviše... Da, ja mislim da je on... Da, pa on je prošli put bio. Ima slova da se otkaže ovo izvršenje. Glavni je bio prošli put. Pa da, on je bio unutra. A inače zapravo glavni izvršitelj. Pa dobro, naravno. Nula odluka donose samo. Naravno, izvršitelj javi komandiru, komandir njima i to je to. I tako bude. Mogli bi stvarno da nas pusti. Izvršitelj unutra ima WC, ima frižider. Smemo da pretresimo izvršitelj. Ostalo i neke hrane, bano ljudima. Ja sam baš mislio da će hoćete vi da pretresete izvršitelje kad izađe ono ispipate ono sve kao ajmo. Najbolje je bio scenarij da se izvršitelj obesi unutra. A ne, može da izvrši pregled, samo pretresanje uz nalog sustav. Pregled i ono kako izvrstane ulice. Brate, meni pretresuju stalno bez neke... A pretresanje ti skidanje... Pa ti nisi izvršitelj. Pa pretresali su mi gaće bez naloga i skini čanak bez skini pati. Mogu po osnovanoj sumnji. Ko je osnovno sumnji? To je na njemu da bira šta je osnovna sumnja. Pa da. To je taj proizvoljna me. Imaš bradu osnovna sumnja da kriješ nešto. Da kriješ nešto u bradi. Ajde vidimo gaćika. Ajde čučni kaži. Skini gaći. Da, nije samo ovim, neko kaže ovim policajcima ispravan mozak. Svim. Svi će ovako da stoje i da rade šta god im se kaže, bez promišljanja, bez ikakvog morala, bez ikakve savesti. Da će neko završi na ulici, ništa ih ne zanima, nema. Da nisi bio u školi kad se učila ta reč. Savest i humanost. Daj moguće da vi za 30.000 plate radite ove stvari. Nije 30.000. Dobije bonus kad izbaci nekog bonus. Ja vas pitan, sa ljudske strane, meni je ovo druga, sa ljudske strane, da li je normalno da vi učestvujete u državnoj pljačci? Da jebem u posao kako zove, dođete kod mene radite za 30.000 na selu. Ja sam sa sela. Hoću ja. Ovo dostojanstvo. Stojiš i braniš pljačku. Za 30.000. Služi narkokartelima. Komandanti žandarmerije vam rođaci mafijaša. I žena mafijaša. Za 30 pišćivih hiljada. Nije on prvi stan u Beogradu. Nigde ne postoji državna pljačka, postoji dostojanstvo i u toj policiji neko. Da kažeš neće ovo radim, jebala su AK, pa pljunete na nju. Puh! Ma imaju ljudi neki sindikat, mogu da se organizuju, kolektivno kažu nećemo ovdje. Odbijete poslušnost. Neće. Ma mogu da nam jave, mogu nikad da nam kući, oni su slobodni da pišu šta hoćemo. Nijedan od njih, kad radimo, naše dve organizacije postoje već 2 godine, nijedan policajac se nije javio privatno i rekao, ljudi, znate, evo sutra će da bude iseljenje tu, nemojte da kažete ništa, naravno, kao da znate samo. Nijedno se to nije desio. Niti smo dobili neku podršku od bilo kakve organizacije u policiji. Tako da, evo, možda mislim... Da bi se pojedinac obogatio na tuđoj moći. I to koji pojedinac? Znaš koji li? Ali kad se ugasi kamera, onda pričaju drugi izvršiteljke iz Kragujevca, koja je inače kriminogena osoba, brate, ima veze sa žutim, sa belim, sa ovim, sa onim, brate, i privođenje i puštanje posle pola sata iz policije, i od tada mu se inspektori Kragujevačke policije, takozvani četvrtaci, ko što ih i oni u Kragujevcu zovu četvrtaci, iako nemaju veze sa 4. odeljenjem 20. novembra, jave mu se na ulici, kažu zdravo, kako mama? To je taj lik. Proći ovo jedno. Treba pogledati sebe, nije ona. Stvarno. Ne i vi, i ovi, i oni koji vam to naređuju. Ono je vjerovatno. A proći i ovima što uzimaju. Završi se to jednog dana. Samo tad je kasno da se plače za oprošće. Nikom nije do zore gore, vrati. A onda ima obraza, ne bi bio poličač. Pa da. Je, ima i čestitih. Treba opravljati ljudi. Nema čestitih jer nijedan čestice nije desio na ovom iseljenju. Ni na jednu. Nijedan nije rekao, brate, ja neću. Ja idem na ovo iseljenja. Nijedan nikad. Nisam upoznao čestitog. Sjećaš kad smo bili deca kad igramo fucu? Onaj ko ne zna da igra fucu, on bude golman, ne bude sudija, brate. Niko se nije javio i rekao ja hoću budem sudija. A to su oni.
Oni hoće budu sudije, brate, na fudbalsku. Pa niko nikad nije to bude kanter, svi ste da budu teroristi, brate. Kod nas. Da, ali niko nikad nije rekao, ja ću budem sudija, svi rekao, hoću budem golman, znaš. Oni neće budu golmani, oni hoće budu sudije, brate, to su oni sami odlučili, brate, da budu sudije, da odlučuju ljudskoj sreći i nesreći, da vise, da bdeju nad ljudskim, brate. O, vidi ga, Stambola, si prisvojio to. Da vise na ljudskim, brate, Nemojte da nudite policajcu. Naravno, brate, koga nudite? Uvek nude neki, nađe se neki pametno, kaže, evo, mi smo ljudi, oni nisu. Ne treba im donesimo, brate, pečeno prase, ne moram da idu u Keniju, brate, to je ovo. Ovo je praseća brigada. Hvala kad bude ovdje. Možemo li malo da prođemo tamo? Da vidimo šta se dešava i to. Uroše, koliko kažem da je policija počela ponovo da legitimiše ljude koji ulaze u zgradu. Sad sam evo, ponovo, pričam. Neki od nas su legitimisali već po 2 puta. Mene su 2 puta legitimisali. Dakle, opet legitimišu sad ljude koji ulaze ili izlaze iz zgrade da posle podižu neke prijave, jer eto, ljudi nisu hteli da im dozvole da otmu nekom porodici stan, da ih izbace na ulicu, da im unutra izvršitelj pokrade imovinu. I sad oni uzimaju tu podatke da posle dižu prijave kao što su do sada 100 puta radili. Ne mogu. Možemo mi malo da prođemo? Čekamo ovde već. Čutanje odobravanje. Evo, ja sam ovde 10. Blizu pandura, oblizuju se tamo, gledam. Možemo malo da prođemo, da nismo zgrali dolazili. Ja nisam ko Miroslav Ilić kad vidi kiflici, nemoj smati. Možemo da prođemo malo da snimimo, da vidimo šta se dešava. Ja ga gledam, vidim kifli, oblisuje se, probi nam sve. Govori neko u ime. Ma gore, ali neće izdati Neće koji nije ti mislim u sam govore, znam da inače govore. Ma ne, pričali su 10 sati su prvo pričali. Sad ima kamera. Rekli su mi, je li tad kamera, rekli su mi smo ovde i mi štitimo zakon, mi pitamo koji zakon, oni ne znaju. Mi pitamo kako to štitite zakon, oni ne znaju. Ja samo da kažu, bre, član zakona koji štite. Zakon bogatijeg štite. Hoće čujem član, bre. Ja kažem, pa dobro, po zakonu mi možemo da nadgledamo, bla, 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 on čuti. Znači, on da zna zakon, on je bio pandron, bi radio za izvršitelj. Pa neće, oni su raspravili. U kancelariji tamo. Tamo rade pravnici koji ne mogu nađe nađe zakon, on bi bio pravnik. Bio bi advokat, brata, advokat je bio izvršitelj. Ne može. Kakav je zakon, znam čipova, ono se mašina su svi ko prototip je. Nema, ovo nema. Idu ko prototip je. Nema ni broj ni ime. Ima ovo nešto da javlja kao... Možda snimiš ovog gospodina što nema ni broj, ni ime, ni ništa. Evo, snimili smo ga 100 puta, brate. Ništa nema, brate, da se vidi ko je on, brate. Ni dušu, ni ništa. Brate, da nisi neki iz kavačkog klana, neki iz klana nekog crnogorskog. Ne, on nije promenio faktor. Možda, brate, neki kokain, Ovi svi su se nasmejali i menjali face i to. On je pravi robot, on nije promenio faktor. Gvozdena Rika Plavnika. Kavaj Lenard, Kavaj Lenard. Ja mislim da on ima putera na glavi, čim on tako čuti. Čim on tako čuti, boji se on, brate, ima putera na glavi. Ne, on je onaj što idi bije. Nije, možda vozi, brate, neko kavčanina. Ne, on samo bije. Ja mislim da je to njegov posao. Brate, ja sam čuo, ima narkodileri koje voze, brate, pripadnici interventne jedinice sa sve značkom pištoljem, brate, na dil. Na preuzimanje, na primopredaju. Evo neko pita o čemu se radi, ovde ponovit ćemo još jednom. Dakle, izvršitelj otima stan jednoj porodici kao pod opravdanjem zbog kredita, potraživanje banke. Oni su 80% kredita otplatili u posljednjih 10 godina, nastavili su da otplaćuju, dakle oni nisu, nije da duguju, da neće da vrate, dakle oni su im prodali stan na licitaciji, tajnoj, iako mora da bude javna, nije obaveštena porodica, stan je prodat i to kome je prodat sasvim zgodno, sinu izvršiteljke.
dakle ne ove koji seljava, nego koleginice od izvršitelja koji seljava ljude, i dakle oni tu onda za 30% vrednosti su prodali taj stan, dakle banka je zadržala pare od kredita, taj sin je dobio, kako se zove, stan za smešnu vrednost, izvršitelj je dobio svoj procenat od svega toga i sada unutra slobodno, bez ikakvog nadzora, bez prisustva javnosti, što bi moralo da bude, popisuje, uzima stvari, ko zna šta radi i kako će još dodatan novac da dobije od svega ovoga, a porodica završava na ulici i to ovde nikog od ovih policajaca ne zanima, dakle oni su tu da izvrše naređenje, da pomognu izvršiteljima da otmu stan i pare. Eto, to se dešava. Pošto je neko pitao, dakle, kogod može neka dođe, Bulevar Arsenija Čarnojevića 52A na Novom Beogradu, prvi sprat. Deset puta sam pitao kako se prezive ovi što su kupili. Kako beše ovo što je bilo? Čolović, znači Čolović, izvršiteljka Čolović iz Kragujevca, njen sin je kupio stan. Šta su krivi panduri? Pa krivi su to što oni ovo omogućavaju. Evo sad, evo, vidiš šta su krivi. Dobili su naređenje od izvršitelja, a ne od Evo. Mogu da prođem. Eto, pa to su krivi. Eto, guraju, ne daju. Znači, oni ovo omogućavaju, da nema njih, ovo se ne bi nikad desilo i to su krivi. Šta su krivi panduri, evo. Bili mali kad krademo sladoled, pa će policija čuvaju stražu na svakom kraju ulice. To je to. Ajde, pustite nas, stvarno, baš. Nema više smisla stojimo ni vidimo. Da, pustite nas, mi uđemo i napiše... Jeste, kaže neko i njima je naređeno. Pa šta što im je naređeno? Da im narede sada nas upucaju, što nas upucaju, to je u redu. Su naredili čuvarima logora da ubiju ljudi u logorima u nacističkoj Nemačkoj, oni su to radili, šta naređeno im je, kako je to, nije nikakvo opravdanje. Das ist Arbeit. Arbeiten, Polizei, arbeiten. Ne, baš bi mogli da nas pustite... Policisten banditen. Znaš kako može? Može ja se kao zaletim i ti me kao pustiš i onda svi prođu... I ugasimo live da ga pustiš. Paračkinje, koga ćete? Mi vas probijemo ili se kao pravite da nismo? Ne, i vi onda kao, znaš, la i gotovo. Ne, samo one devojčice uvijek puna postoje kao... Ne be, ja sam čuo da će oni ostati ovdje za sve. Dobro, jebi ga odlično ime. Ne stojim i sad ostaću. Ne, da. Došle kolege iz grada, jebi ga iz grada. Neki kisele, brate. I treba sve da ih kisele, brate. I sve da ih kisele. Njih ćemo mi da iselimo, neće sve da ih policija. kisele, znači, i da budem srećan. Hoćem ja da branim izvršitelja. Da, onda ćemo mi da pomažemo izvršitelju da vas izvrši. Meni žao njihove dece, nije žao njih, brate, jer deca ništa nisu krive, još uvijek ništa ne znaju. Sve meni to žao, ali neki su Pa evo oni sad izbacuju i decu i sve izbacuju. Sve neki su izbacuju. Jedno po jedno. A kad budu kod mene krenuli i izbacuju na jedan sa decom 3,5 godine vrti mog stana, oni kredite, brate. Ćemo da letimo svi u vazduhu pičku materinu, vrte, lepo 3, vrte, svi ga njih robari u lepo nebo. Svi u pizdu materinu, znamo kad dođe. A uskoro će se
vratima stan minirani. Znaš kako ćete stojiti ispred vrata? Boleće vas baš super. Pošaljite bomb squad, brate, odmah tu da vidi da deminira, da njuška, brate, kerove, da njuška. Da dođi Miša Vaskućac. Porodica je tu iza. Porodica je tu sa nama, nisu bili tu jutros kad su obijeli stan, bio je samo sin, a njega su na prevaru izvukli, recimo, rekli mu, rekla ti je majka da izađeš, pisat ćemo ti krivičnu prijavu i i on izašao. Možda se slabo čujemo, nije prst na mikrofonu, ja proveravam. Ali trenutno niko nije blizu mikrofona pričao glasno. To mora se potrudiš baš. Imaju kao produkcijski zamerke na ovaj. Da. A znam da se slabo čuje, nema prsta na zvučniku. Ne, ovo je policajac samo. Ustra se, ja? Ja se ustra, ima proliv. Samo proviri šta da vidi da li nas ima. Ima proliv. Izvršitelju! Ima proliv, ne smije. Izađi, pičko jedna. Izađi, izvršitelju! Evo, spremaju se izgleda. Aj, neko ko je nazad malo. Da, ili Andrij. Nije PK nego... Ako ste gledali variolu, šta je karakterna osobina, šta je polni on? Tako je. To znači sve ste u pravu, nikog Hitlera nije bilo ovako u prevodu. Da, iz Frankfurta, vi ste postali internacionalni kriminalci. Ceo svet. Međunarodna kriminalna baza. To su davno, brate, pa znaš da ih i ovi iz Bundesvera, brate, Vučićev Burazera čekaju zicer, s ovih heroji za ona stanje, gde samo čekaju da se tebi informacije. Obaveštena služba, brate, sad trenutno najviše radi Vučićev Burazera. Nemačka je glavni strani faktor koji drži Vučić. Nemačko su, brate, strukture razvojene. Dakle, Merkelova ne može njemu da kaže da radi to i to. On kaže, ja sam policajac, ja slušam svog ovog, ne, kako ne može. Čekaj, Merkelova je ministar unutrašnjih poslova. Ne, mislim, svakako je liberalizam na višem nivou, ali nije baš tako da to hoće ti sad kako se zove. Pazi, Nemačka obaveštena služba koja se bavi, brate, narkoticima, ozbiljno radi Vučićev. Znaš ti kako Nemačka kontrola tuče ljude kad nemaju kartu? Znači, nemoj da se kao baš na Nemačku, nije ni tamo sve. Ne znaš šta ti radi? Tuku, ako kreneš da bežiš, znači ja sam vidio krvo da imate nešto. A šta je da kreneš da se naplatiti kaznu? Pa, 60 evra. 60 kada to? U onome to 60. Ja nikad nisam platio kartu u životu. Tramvaj, bus, brate, kad te uhvate bez karte. Ali isplatite se, ako ne platiš, razumeš, ne znam, pa 10 puta, jedno mi da platiš kaznu, okej. Upravo to, šta to? Ali nema kao neću da vam platim kad mi stigne papir i to, nego imaju pravo da ti... Zavisi gde, Nemačkoj možeš da izbjegavaš beskonačno. Ne, u Nemačkoj pričam, u Berlinu. Dakle, nije samo kod nas na Balkanu, ovo je svuda po Evropi i svijetu. Nama su rekli 60. Meni nisu nikad... Ali bilo nas petorica bez karte, ali samo sa jednom naplatila. Čas 40. Ali imaju pravo da ti uzmu iz novčanika, znaš. Da. Pa evo mi blokiramo izlaz, samo treba što više ljudi dođe da to pomoći. Kada se uhapse, a dobro, ali to panduri, ako nisu bili panduri, bili samo ovo. Pa oni čas pozovu panduri. Čas, to je vrlo brzo. U Švedskoj ne ide kontrola, nego idu panduri u kontrolu, ima pravo da te hapsi ako nemaš kartu. Kaže, jadan i onaj koji su useli u stan koji otet, pa upravo će izvršiteljka svoje dete da useli u taj stan. Či prvo da ti je detetu izvršitelj. Uopšte nije jadan. Ako nemaš kartu u prevozu, ne možeš da ti kažem. Nije jadan ni najmanje, ali neće da te useli, zabranit će. Pa neće. Tvoj podatke, trećem licu. Ovdje ne može kontrolor da... Da, ovdje ne može. Ja sam meni desilo da sam bio u prevozu, da sam zajebavao kontrolor, ignorisao sam ga. I me kao cima za ruku, ja ga kao laktam i dolazi pandur s drugog kraja autobusa i cima me kao izdajem slušaj šta zajebavaš čoveka.
plati kartu. Da pitam čekaj li ti odradiš za državu ili za privatnu firmu Apex koju drži Đilasov brata strica, jebi ga. A ne, to je komunalni policajac. Ne, regularni policajac. Znaš šta ti je Apex? Apex ti je firma, brate, koja je podeljena na 100.000 malih firmica, brate, koje peru novac od proizvodnje heroina. Znači ti sad kad otpucaš, brate, kartu... Ne, druže! Srbija autoput, svina za Evropu. A ti sve u heroinu? Dobro, vrati, nije baš sve, mislim ovo, okej. Nije sve u heroinu. Ali ovo nešto je u heroinu. Nešto je u ljubavi. Nešto je u ljubavi. Znaš ti ko je bio? Mene voli sve, Ništa ne lome ili... Lome, kako ne lome? Pa reci im do... ono... Pusti svetlo. Da pusti svetlo da mogu ljudi vide. Ministar Stefanović je na sastanku... Nešto ništa promeni, šta ono, pa njega boli put. Pa on je tu... Možda da, možda. Pa da. Pa da. A dobro da, glavni nad njima, da. Ajde, povućete se. Javili su vam sa vrha da se povučete. Ajde, kaže vam ministar Stefanović da se povučete, ste čuli? To je informacija s druge ruke za sada. Evo, za sad je još nezvanično, poslije će biti... O čemu se radi tu? Pa ćemo ponovimo još jednom, da. Znači, zašto porodicu ne puštaju u stan? Okej. Oni bi morali da puste porodicu i svu javnost ovde unutra, dakle ovo je javni postupak, nemaju rešenje da je zabranjen pristup javnosti, ali zato što izvršitelj verovatno unutra popisuje stvari, uzima, pakuje, prodaje, šta god da radi, a i zato što ne žele da ljudi vide da se snimi i eventualno da se na neki način to spreči. Oni su došli ovde u 8:30 jutros bez najave i dete koje je bilo unutra su na prevaru izvukli napolje i od tada drže okupiran stan dok izvršitelj unutra radi šta god hoće. Ko zna šta radi zaista. Izvršitelju pičko jedne izlazi napolje, bre! Ljudi su ovde skupili da ih spreče, ali treba još što više ljudi neka dođe. Jednaš mi mater, ako meni jasno šta on radi unutra 4 sata. Znači, ovo je na Novom Beogradu, bulevar Arsenija Čarnojevića 52, neka dođe kogod može. A što nije poveo nekog sa sobom pomoću? Jadan čovjek se sam, čak i sam. Pa to je to. Pa popisao bi do sad 17 puta bi popisao da sam popisao. Ne znam što da kažem. Jebon šta radi više tu, ličku mater. Možda radi uživo aukciju, brate, ide snima i komu ponudi više odmah. Kači na Kupindo sve. Na Kupindo, a? Kači na Kupindo. Ali uživo. Ali neki interni Kupindo. Kači, možeš sada slikaš, okačeš. Znate, on do sad je mogao svaku stvar tamo da popiše i okače na Kupindo. 5 puta je mogao. Ja kažem, ovo je svaki parket, brate. Parket, znači 1 po 1, neka slika napiše. Šta je više, aj pustite nas, brate, vidite da je ono dosta više, znači stvarno ono nervoza kreće da rade sve ljudi. Ajde, recimo da se sklonimo. Da, pustite nas i da idemo svi i to je to. Ne, a? Realno da nas pustite, nije više realno da stojimo ovako. Nije smiješno uopšte. Stojimo i nervozni smo svi i kao diže se tenzija i sve. Nema potrebe za tim, bolje da prođemo. A i kiselnika nestaje. Da, nestaje. I dolaze novi ljudi i nema više mesta ovdje i sve. Kolega mu spao. Legend. Zlato sakrštenja. Zlato sakrštenja. Stavlja se na limundu i na Kupindo.
privatni profiteri, klasično. Jedna veš mašina za sušara. To ne mogu da spusti kroz prozor, to je fora, ne mogu pavisan da iznesu drugačije. Pa ne pusti nas, brate, ako nas ne mogu da sa zavarom, lepotno, brate, nas pusti od tada izvršiti unutra, navodno vrši procenu. Kako kaže, neko opet nije policija kriva, obavlja svoju dužnost. Šta im je dužnost? Dužnost im je da izbaci ljude na ulicu. Dakle, jesu krivi. Jel moraju su ucenjeni životom, to rade, nisu. I da jesu, nema opravdanja. Dakle, krivi su, ničim nisu ucenjeni. Ucenjeni su svojim nekim privilegijama dodatnim. Inače, ovo je sama lekarka, tako da Da. I to se dešava. Da ova žena koju su tako hteli da isele, izbace izvadi pištolj i bam i poubija sve. I to žena. A to je moja komšinica. Zoka. Ali nema veze s njima, ona je investitor. Nema veze, sve tu isto. Izvršitelj, investitor, sve tu isto. Da su oni investitori, ne bi bili u ovoj uniformi. Ma ne pa Nuri, nego. Tako, evo lepo kaže Dragan. I Hitlerova vojska nije kriva, oni su samo radili svoj posao. Eto isto. Daj. To je to, kaže, bolestan je svako ko učestvuje u ovom pljačkanju. Sad ćemo da pozovemo izvršitelja da čujemo šta kaže. Daj. Ko odmah se javlja? Jeste policija kriva u ovom slučaju svakom drugom ko omogućava. Da oni nisu ovde, ne bi niko bio iseljen. Dakle, oni ovo sprovode u delu i omogućavaju. Ajde nas pustite da prođemo, to je mnogo svrsishodnije. Ne znaš? Gde je onaj glavni? Znači, ma čuvali bi bre oni, čuvali su izvršitelja kad je otimao njihovom kolegi stan bre, znači oni će, kapirate vi koliki su to roboti, oni bi čuvali izvršitelja da njima stan otima. To je neverovatno. Ono što stoji pored njega da otima isto toga. To nema, to ima 0,0% mozga. Šalju ljudi i njegov mobilni, ja ne znam odakle šima te informacije. Daj mobilni. Evo, imam ja. Imam ja. Drži malo. Znaš što je fascinantno, da svaki pandur ima na telefonu svog sina, čerku i drži ga. Evo sad ćemo da vidimo da pozovemo izvršitelja, dobili smo nekako njegov telefon. Pa ćemo da vidimo da li će da nam se javi, da li ima hrabrosti da nam se javi, da nam kaže šta radi zapravo unutra. 4 sata već koliko sedi. Da, i više od toga. A može izvršitelj Vulović da izađe napolje? Pa da, ali može da izađe tu gde je, pa napolje. Evo sad upravo razgovaramo sa... Beta, novinarska agencija Beta. Raša Today. Dobro, neku kafu pa... Čekaj, pričamo sa... Može da izađe napolje da da izjavu za javnost. A sad ćemo da vidimo da li će da izađe izvršitelj. Pa znam, mi smo ispred vrata, samo čekamo da li može da izađe da da izjavu za javnost. Aha, vi ne možete da me dobijete. Dobro, svako dobro, prijatno. Ništa. Kaže da ovdje nema njegov broj, ne može da ga dobije. Aha, ne može da ga dobije. Ništa, taj broj koji ste ljudi postavili, neka žena kaže neće da izađe, ne može da ga dobije. Nije u dometu. Tako je, nema odustajanja, nećemo otići.
Svi koji možete, šerujte video da vide što više ljudi, ko može neka dođe, kako je Bulevar Arsenija Čarnojevića, 52/A, na Novom Beogradu, znači to je odmah tu blizu arene, dođite, svako ko može da dođe neka. Evo, izvršitelj nije hteo da nam se javi, znači javio se neko, ali kao ne mogu da ga dobiju, a on je ovdje iza vrata ovih i ko zna šta radi unutra, krade ljudima stvari. Krade bre sa krštenja. Krade, bukvalno traži neke stvari, ko zna, i stavlja sebi u džepove, sve što neće da popiše stavi sebi u džep. Krštenja zlato krade. Tako je, samo šerujte video. Sa krštenja krade zlato i krade belu tehniku i televizor i niko ne zna šta je on sve ukrao. Bukvalno kao ratni profiteri, oni najcrnji. Paravojna formacija javni izvršitelj. Spustio je rolete na stanu. Da, spustio je rolete na stanu. Znači ne može niko ništa da vidi. Čisto da znate. Čista, paravojna formacija i ova policija radi za jednog paravojnog kriminalca koji krade zlato sa krštenja i belu tehniku. Tu su ljudi. Ljudi su se skupili da stanu na put ovoj nepravdi. 4,5 sata mu treba da nađe zlato, pa vi vidite. 4,5 sata on traži i traži. Nije dao nikome da uđe da proveri da li krade. Znači 100% krade. Oteo je stan, što ne bi oteo i zlato. Možete makar proveriti da vidite proces. Makar informativno pitate vi policajci. Joj, kao mu sreća, ali nije iskočio nikad. Jel imate vi ideju koliko ćete da svojite? A kad je kraj smeta? 4. Evo vidite, oni ne odgovaraju ništa, neće da kažu. Ja moram da idem. A dobro, idem, ima ljudi. Imamo i vi smenu, ne? Ne možemo, Interpol, ne možemo Nemojte samo da nudite policiju. Evo, stigla upravo drugi. Se izbore frena. Ne može čovjek da uđe u svoj stan, znači on bi hteo da uđe, ali ne možemo da uđemo. Ne može da uzme lekove za terapiju. Oni ne dopuštaju čoveku čiji je to stan, ne dopuštaju mu da uđe, da uopšte vidi šta izvršitelj radi unutra. Ko zna šta on radi unutra, on je unutra već satima i satima. Ne dopuštaju za terapiju, jer su bolesni ljudi. Znači unutra bez svedoka, bez ičega, znači ko zna šta taj čovjek radi unutra. To niko ne može da zna jer ne dopuštaju vlasnicima stana da uđu u stan. Krade zlato što možda je pustili neki dobar akcijni film. Pa ne ja, nego možda hoćeš neki. Da. Nešto. Ovo šerujem ja. Kako je ljudi, užasno im je. Jer možemo malo da prođemo. Čekamo već 5 sati. Neće oni izgubiti posao ako odu, oni mogu da se pozovu na prigovor savjesti, mogu da odu. A i ako izgube posao, i bolje da izgube posao. Jer ovakav posao i ne treba da rade. Bolje onih posao nego porodice. Javi tamo, ne može da se obaraju osigurači i to već je promenjena brava, nema više potrebe. Da. Jel možemo da prođemo malo da vidimo šta radi izvršitelj i to? Možemo malo da...
Možemo mi malo prođemo 5 sati već A ne možemo mi sa njima da se bijemo, evo. Možda će sada izađi. Izađi napolje, pičko! Ne smemo mi njih da diramo, samo oni smeju nas da biju. Mi njih ne smemo da pipamo i nećemo to raditi. Jer oni kao... Aha, oni potrče, da. Pa ne, zato što misle da on izlazi i onda potrče. Moramo malo neki primjer. Ovo stavno nešto Kevin, dajte, a nemam... Dobro je za rič. Šta ovo? Imaš da napišeš na signal, samo da blokiraju Slavicu Miletić. Mogli bi malo da probamo da uđemo, stvarno. Sad je ušao policajac, njihov valjda komandir ili šta je, on je ušao unutra, verovatno da priča se nešto sa izvršiteljem. Policija je kriva zato što izvršava ta naređenja koje su im naređena. Znači, znamo mi da su njima naređeno, da je sve ovo naređeno, ali oni sve to izvršavaju sami. Tako je, vlasnik stana po svim zakonima ima pravo da uđe, ali njih ne zanima taj zakon. Oooo! Ne mogu više, tenzije sam velika. Sad će njima da dođu novi. Čujete ovih 5 sati, čekaj. Da. Ovi ljudi. Možemo... Gdje je mikrofon? Gdje je mikrofon? Dole. Evo, ja se izvinjavam, sklonjen je prst. I sada? Oni sada? Ajde, odmah, sklonite. Sklonio se. Blokirano. Dosta više. Evo, to je poruka, stop. A ne smiju njihovi sinovi to da im kažu, dobit će batine od njih, kuće. Pa smo ono već 5 sati pričam jer nisu u krugu. Služimo narkomafiji! Parola policije! Služimo narkokartelima! Gde je Andrija? A stoje, čuvaju izvršitelja. Zato što je izvršitelj unutra i oni čuvaju njega sada. I stoje tu da vlasnik ne bi mogao da uđe u stan. Baš zato i stoje tu. Sve je rečeno. Ništa, oni ne komentarišu, oni ćute. Sve je rečeno, znači... Evo, pozdrav za Nemačku, hvala za podršku. Hvala svima što pratite, svakako je značajno da javnost bude upoznata, jer će njima posle neki njihov nadležni da kaže da to ne rade jer se ne isplati, razumete? Sad, koliko ljudi sad misli loše o policiji zbog toga što ovi pišaju po policiji, razumete? Upravo uriniraju po svojoj profesiji i pokazuju šta je policija zaista, a kako se zove, s obzirom na ove sve proteste i ove stvari, njima se ni malo ne isplati da se o policiji ovako misli. Evo, ovo je vlasnik stana. Čovjek želi da uđe u svoj stan.
Neko šalje voice. U redu, ali ako nemate... Čovjek zabrinut svoj Čovjek po zakonu ima pravo da prisustuje unutra dok mu popisuje imovinu. Znači, evo, čovjek pokušava da uđe u svoj stan, oni mu ne daju da uđe u stan. Znači, to je njegov stan čovjeka koji su oni upali nakon što je on nije bio u svom stanu. Ušao je policajac iz sada i ne znam. Ali javno sme da... Ništa, eto, vidite. Eto, vidite, njih uopšte ne zanima, znači čovjek čiji je stan, oni ne žele da mu dopuste da uđe. Ne, evo, oni ne dopuštaju čoveku čiji je stan da uđe unutra. Znači da vidi šta izvršitelj radi u tom stanu. Pustite čovjeka da uđe u On učestvuje u postupku lice. Promenom brave vi nemaju... Tu su i novinari, ima ih, samo ih nema dovoljno, treba da ih ima više još. On je još uvijek na papiru vlasnik tog stana. A ne samo to, sve njegovo unutra. Ljudi, nije u tome stvar, on ima pravo da prisustuje popisu imovine. Izvršitelj mora pred njim da popisuje njegove stvari. Izvršitelj unutra bez svedoka, bez ikoga, ko zna šta radi, znači ko zna šta krade, šta uzima. Čovjek ne može da vidi šta se radi sa njegovim stvarima unutra. Šta samo čutite, brate, recite nešto. Eto, pogledajte, oni se prave ludi, samo stoje, ne rade ništa, neće da puste čoveka unutra. Donesite mu lekove, barem ako neće ga pustiti unutra. Nek mu neko donesete lekove, ajde. Dokumenta, bilo šta. A lekove mu donesite. Slikajte stan. Osjećate nekog na duši, ali ste normalni vi. A Robocop uđi unutra, bre, donesi mu bre lekove, se lude. Pozovite Radovičića da donese rešenje. Na kojoj postupka da mu popisuje imovinu? A koji zakon ne poštuju nikakav zakon? Ima advokat. Koji je glavni, taj koji je glavni mora da komunicira sa javnošću, ne možete sve da čucite tu kao mutavi jebo vas Bog. Tako je Slobodan, ne znam ko se rekao. Treba malo da... Ne možemo, nažalost, ne smemo silu da primenjujemo, zato što onda oni mogu, ko zna šta da nam urade, mi ne smemo ovde sad silu da sprovodimo, oni samo smeju silu da sprovode, ali mi im nećemo dopustiti da rade ovo. Evo, ovo je poruka, znači bez doma niko. Eno i druga poruka za miliciju. Da, to je za policiju, njima je upućeno. Sram vas bilo. A neko od vaše djece će da vidi ovaj live na internetu i vi kako mu tata izbacuje nevine ljude na ulicu. Onda će da pričaju. I onda dođe u školu, maltretiraju ga druga djeca što mu je čao neka konjina što stoji tako na vratima i izbacuje ljude. Da kažu da neće da rade ovaj posao, to da kažu. Najveće zlo je ovdje izvršitelj, ali policija dopušta tom izvršitelju da on omogućava mu da on svoje zlo izvršava ovdje. Dakle, bez policije izvršitelj ne može ništa da uredi, ljudi, to morate da shvatite. Potrošeno 80%. Čuli smo 10 gigabajta. Dobro, ima. Možemo da uplatimo na smakin. Ne znamo da li možda izvršitelj ima još neko, ali kao svakako ne možemo da uđemo da vidimo. Da li ima, pošto su oni ušli pre nego što smo mi došli. Ali znamo da je on unutra, sigurno. Zakon njima dozvoljava da rade Ova policija je u službi vlasti kao i svaka druga i uvek će biti tako. A vlast kao i svaka druga je u službi kapitala. Tako da nisu u službi naroda kao što pitate ovdje, oni su u službi vlasti, uvek su bili, uvek će biti, kogod da je na vlasti, znači Vučić, Đilas, bilo ko od ovih svih tih političara, kogod da je na vlasti, oni će njih štititi. I nikad narod neće štititi, nego uvek policiju, političare. I jedni. Da.
Znam slobodno i vidio sam na Twitchu što se dešava. Jel ona iseljena? Možemo malo da prođe? Nije. Malo više. Može malo više. Samo malo, ne. Da, njima je smiješno. Vidite sami. Tako je, oni rade šta hoće i kad hoće, ne obaziru se na narod. Ne obaziru se na zakon. Nije na zakon. Čak se ne obaziru, tako da nisu pokazali rešenje o izuzimanju javnosti. Ajde, ne idemo da se zameni. Evo dolaze još novi policajci. Izgleda da prave smenu, jer su se ovi umorili. Zamenite se, moj kurac. Znači, dosta je bilo. Oni su izgleda umorili, sad hoće da idu kuće, ali da dođu njihovi kolege da ih zamene. Zakon sve to dozvoljava, sve to dozvoljava. Možete da odete kući, ali da nas pustite da mi uđemo unutra. Malo sutra će se zameni. Juče. Nema zamene. Evo, kaže vam žena, napustite zajedno vrata, ne možete svi da dobijete otkaze. Evo, ja sam rekao, ne interesuje. Slikani su oni svi policajci, ali neki nažalost nemaju ni svoje imena na uniformama što moraju da imaju, nemaju brojeve značaka neki. Nije droga, droga je ono što je toksično. Ma ne bi bilo lepo nikad, nešto je, nemojte biti u zagradi, gde god da stoje nije kako treba. Ne, sve je toksično. Dosta više sa tim novinama, brate. Ne pričaj sa punim ustima. Pojeo jednu briselu. Rekao mi da ne pričam s punim ustima. Neće, evo ja se izvinjavam. Jako neprofesionalno s moje strane. Tu. Jedan ovdje. Sram, eto, tu su poruke, sram da bude policija. Ovako. Teško je. Ajde, pustite nas. Nemačke organizacije su financirale ovaj zakon. Niko ne zna šta on radi unutra, znači to se i mi pitamo sve vreme šta on čovjek više radi unutra. Znači 5 sati i više je unutra i ne znamo šta radi. Ajmo malo, pustite nas da prođemo, mislim, stvarno, dok je više 5 sati. Ne, imali smo Ima nekih i ovdje onda su cool i tražili mu, rekao što može sve kod njih. Neki su nas puštali da uđemo u njihov toalet, da napunimo telefon. Pitajte komandira, možete vidjeti po WC-u. A ne smemo to, evo, mislim, ne sam to pričao. Tako da pogledajte svi ovi sedori komentar, to je vaš predlog za izmenu zakona, to pročitajte. A da ovi drugi dođu i mi onda kao zajebamo i mi uđemo i kao niste ni vi krivi, ni mi, morali ste da odete i to. Kao desilo se. Sam pao, sam se ubio. A ne, stvarno ljudski sad se napravite ludi na 30 sekundi bukvalno i da rešimo problem vama i ovim ljudima što ih izbacuju. Jedini Oštić bi bio izvršitelj onda. A on je neka pedečina što nosi neki kaput od 5000 evra, što mi ne možemo zamisliti u životu, bre. I vi u njegovu korist ovdje stojite, izbacujete ljudi na ulicu. Ne moramo ni da snimimo. Ajde, pustite. Ja se izvinjam, ne možemo stignuti, pročitamo sve poruke pa i da odgovorimo na sve. Možemo kolo. Ne znam, onda smo malo slabiji u onom tamo ćošku, kako vrati se to da... Da. A kakav zaštitnik građana, to ništa. Sve znati tamo. Gospodin Šabić. Nije više. Nije on, ko je sam? Neki profesor. Izvršitelj verovatno čeka da se mi odemo, a mi nećemo otići odavde. Skupili smo se i ne idemo, stojimo ovdje i nećemo se pomeriti dok on ne izađe. A ni onda? Nećemo se pomeriti dok ne da ključeve od nove brave. Pa dobro.
ne znam koliko ima hrane tamo u frižideru. Tako je, klasični batinaši, to su oni. Vjerojatno jede i hranu, porodica, sve ono, možda se istuširao. Tako, poudomaćio se unutra, čeka da mi ovdje. Ukoliko ste van Beograda i ne možete da dođete na ovo iseljenje, sve, znači šerujte, ili ukoliko ste iz Beograda, šerujte, a vi van Beograda gledajte da oformite neke grupe i bavite se na lokalu protiv ovakvih stvari, jer se ovo dešava svuda u Srbiji, znači ne samo u Beogradu, nego u svim gradovima. Srba mrza za Tito nije ovo radio. Svesno da je u njega što je ovo trebalo stvarno da jedan sad se prekinuo samo zato što je žena izašla jer je bilo ucijenjeno da će uzeti dete. Ovdje nema te ucjene. Nisu čak nešto dana. Halo. Ima i dalje drago što. Šta kažem za ovo? Neće on... Znamo i mi smo ucjenje koje je ona, ali... Izvršiteljima na gajebu. Vidjet ćemo, ne možemo to sada da pričamo o tome. To treba i on da zna uvijek prvi. Dogovarat ćemo se oko toga. Tako je, Bulevar Arsena Čarovića 52A, dođite svi. Jer kako se oni ponašaju, ovo se izgleda neće završiti uskoro. Znači oni tek dovode zamene da dođu, znači ne planiraju da odu uskoro, verovatno čekaju da se mi umorimo i da odemo, ali mi to nećemo uraditi. Ljudi su bacili stana, nema da se čeka kako su ušli. Tako je, hvala vam puno, delite svi. Pozdrav za Valjevo, hvala. Pa evo, dešava se da oni stoje ispred vrata i štite izvršitelja koji je unutra i koji ko zna šta radi unutra i neće da... Izbacili su porodicu odnosno ušli su kad porodica nije ni bila unutra, izbacili su njihovog sina jer su mu zapretili da će mu pisati krivičnu prijavu ako on ne izađe. On je jedini dečko bio u stanu, izašao je napolje pod ucenom i pritiskom. Ajde, Jasmina, dođeš. Dobra pesma, Jasmina, dobra pesma. Paliti svetlo. Svetlo. Ne, to je dvano. Stigne račun za zajedničku električnu energiju. Ma, drali smo se, ostali smo na glasa, ali ne redite. Nema roka, nažalost, valjda će. Ne može izdrži više ni sve. Njima je do 3 radno vreme. Ne zanima to njih, oni su samo... Da, pa nema veze, on se odomaćio, to je sad njegovo. On je sve lepo zada. Neće on još. Čovjek se istuširao, upalio televiziju da gleda. Najmanje još sat vremena će on dođe. Ne može, koliko ne. Ne može, ne. Evo je poruka. Tako je, da. Možda dođe drugi izvršitelj, da ga zameni. Pozdrav za Niš. Oni su ti kao hijenici, ne ustaje jedan dok se nije najeo, brate. Greška, izvinjavam se. Sad se čujemo, dobro, sad ćemo... Evo, oni se tamo izgleda nešto dogovaraju. Zvali smo izvršitelja, javili su iz njegove kancelarije i rekli da ne mogu da ga dobiju sada, tako da nije hteo da priča sa nama. Tako je, pa ovi prošli su doneli, ovi sprovode i sprovodit će oni nakon njih. Nema političara koji bi reagovao na ovo. Zvali smo kancelariju i ovaj mobilni telefon, ne javlja se izvršitelj, neće da razgovara sa nama. Stoji u stanu i neće da izađe iz stana, da priča sa nama uopšte. Izbacuju porodicu Aksentijević. Vi znate da imate mogućnost da odbijete naređenje
posle zakona. Kao što je ovdje. Pa dobro, da, prvenstveno... Tako je, Ermane, slažem. Pa ima dece, nažalost, ne možemo baš da vrištimo i da se deremo toliko, ali... Dođe neko kaže, evo, ovaj čovjek je tražen za ubistvo, vi ga sakrivete i umjesto da napustite zemlju. Vi kažete, pa to nije po zakonu, pa ja to ne znam da to isto sad. Pa oni bi bre sakrili bre masovnog ubicu da im kažu bre. A šta kao nisu? Su sakrivali Isakovića, brate, godinama jedu. Sin Željka Mitrovića pregazio maloletnu devojku na Pešču, i dalje slobodno. Ljudi, šta je vama? Znači, policija samo sluša naređenje. Policija radi šta joj se kaže i bukvalno da im oni sad kažu da oni izvede ovde pištolje i da pucaju na nas, oni bi to uradili. I onda bi rekli to je nama posao. Ne bi baš pucali. Ma puci. Pa neće onda se javi. A dobro, malo ih je. Ko što nije hteo da se zove. Ali rekli bi to je naš posao, nama je tako naređeno, mi samo vršimo naređenje, izvinite što pucamo na vas. Evo, otišao je Znači, kako ono to, tako je, izvršitelji su mafija, mafijaška banda. Ko? Ne, ovaj je. Ovaj čak je pričao. Nema god se takvih ljudi osim. Da ne menjaš facu možda. Da su poboštene figure. Imali film američki, znaš A ljudi, ovo je jedan od najvećih problema koji se trenutno dešavaju u zemlji, zato se fokusirajte se na ovakve stvari, znači...